Ajmo, molim te, odmah naručiti, gladan sam, ko pas. Ko pas sam gladan. Dobar dan. Vidiš, meni se ovdje više baš nešto i ne jede. Šta fali? Stani, molim te, umrijeću. Znaš kako sam gladan? Ima i previše, ne bi ja. Ajde, čemu si Mate, molim te. Mate! Izvoli. A kaj izvodiš ti? Molim? Kaj izvodiš? Ja šta izvodim? Da. Ja ne izvodim ništa, ali ti si našla novog mladoženju. Što mi to ne čudi? Oprosti, jesmo ti i ja možda zajedno? Bogu hvala nismo. A Bogu hvala Bogu nismo, hvala. Da, super. Pa šta te onda briga što ja radim? Draga moja, ti si za mene davno svršeno vrijeme, znaš. A je li? Da. Davno svršeno vrijeme. Pa dobro, Mate, a zašto te onda smeta Krešo ako sam ja davno svršeno vrijeme? Čujemo se mi poslije.